Prvo, ovaj prefiks nacionalno sa Evropom ne ide, ministre, to vi dobro znate, ne trpi baš Evropa da Srbija bilo šta nacionalno ima, pogotovo kad je uokvirivanje nekih kvalifikacija. Drugo, vi imate ovde u definisanju u članu 2 kvalifikacije koje se dokazuju ili potvrđuju sertifikatima i diplomama. Pa valjda treba da postoji neki program, treba da postoji neki plan, što je osnova te neke kvalifikacije. Ako gledamo samo na diplome, onda imamo strahovit problem koji će nas i u buduće pratiti. Vi dobro znate kako je štetu izazvala Bolonjska, takozvana Bolonjska deklaracija. Mi i dan danas imamo velike probleme sa usklađivanjem tih diploma, sa zvanjima. Čak i oni, kako bi se reklo, u Bolonji ne znaju šta je to Bolonjska, nije im jasno, a mi smo požurili u Srbiji, naravno na nagovor ovih proevropskih evrofila, kako se kaže, da usvojimo tu Bolonjsku deklaraciju i sad po toj Bolonjskoj deklaraciji imamo, pežurativno govoreći, invalide obrazovanja. Drugo, kada se gleda samo sertifikat ili diploma koja dokazuju kvalifikaciju, pa mi smo imali u proteklom periodu jedan fenomen. Vi se dobro sećate kada je krenula reforma u školstvu, kada je uvedeno usmereno obrazovanje u srednjem obrazovanju, srednjem školstvu. Tada su oni koji su predavali praktičnu nastavu, koji su završili zanate, trogodišnje školovanje, prekvalifikovani u nastavnike, profesore praktične nastave. Faktički, sa završenim zanatom, oni su imali status profesora kao oni koji su pozavršavali fakultete. I onda su ih od milošte, dosetljiv narod, zvali Sorbonci. Jer samo u Srbiji može tako da se postane Sorbonac, da postanete fakultetski obrazovan. Drugo, nije to samo davna prošlost, nego i nedavno se dešavalo, recimo, da je u Srbiji izvršena kelnerizacija. Šta je kelnerizacija? Masovno se konobari preko noći proizvode u diplomirane pravnike, diplomirane menadžere, diplomirane ekonomiste. I faktički sad imamo jednu realnu situaciju da nam konobari rukovode i vode ovu državu. Nije to tekovina samo ove vlasti, vi ste samo kontinuitet onih od ranije. To je umotvorina Demokratske stranke i njenih koalicionih partnera. Tako da moramo da vodimo računa da i za te diplome ili sertifikata mora se obratiti pažnja na plan i program po kome se obrazovala određena ličnost. Da vam ne navodim primjer pojedinca, možda je karakteristično, mi imamo slučaj da je čovek prijavio diplomu više škole u Prizrenu, gde se utvrdilo naknadno da ta škola uopšte ne postoji. Ima diplomu, ali nema program, nema plan te škole, pa je lako manipulisati sa tim. Danas je taj čovek, kako bi on sam za sebe rekao, magistar doktorskih nauka. Zamislite dokle je dogurao.